Život je živ, zahvaljujući umetnosti. San je poruka javi, kaže Marija. Svoju poruku svetu poslala je kroz umetnička dela pre 15 godina i stigla je do pravih ljudi. To se desilo meni. Ja sam bila u jednom trenutku u 2004. godine vrlo praktična. Izradila sam dosta slika i odlučila sam jednostavno da pokušam da napravim svoj website. Onda sam ih fotografisala i postavila sam ih tamo. I vrlo brzo dobila sam odgovor od kritike koja me je odabrala recimo za jedno 3-4 godine posle toga kao umetnika koji ima muzejsku vrednost radova. To je za mene bio veliki uspeh. Marin rad našao se u Muzeju savremene umetnosti u Las Vegasu, posle čega za nju sve kreće uzlaznom putanjom. Interesantno je da ono čemu zaista težimo u životu, ono što sanjamo, nekako se desi. Znači, pazite što želite, može da se ispuni. Ja u stvari sanjam svoju sliku. Ja u stvari doživim negde, verovatno pred buđenje i sna ili nešto tako u nekom periodu između i ona se pojavi u moje svesti. I onda dobijem neodoljivu želju da je naslikam. Kao kulturni ambasador umetnosti dobija internacionalnu nagradu Marko Polo, koju je doživela kao priznanje kulturi zemlje iz koje je ponikla. Ja jako mnogo volim Srbiju, volim svoju zemlju. Da li se to osjeća, možda zato su me pozvali, ne znam, ali u svakom slučaju važno je uvek nositi ime svoje zemlje sa sobom. Bez mnogo reči, samo selekcijom svojih radova, iako vajar po obrazovanju, Marija je osvajala zaljubljenike u akvarele širom sveta i stigla do samog vrha međunarodne reputacije u kulturi i umetnosti sa imenom svoje zemlje u srcu u koju mašta da se jednog dana vrati.